Pazi, ovamo smo tanko. Ne smemo da ostavljamo tragove za sobom. Lung, kloni se nevolja. Šta je to? Ljudi. Kao što sam i govorio, oni su najgori. Šta će da urade kad nas nađu? Sa neba. Da, to je raj za zmajeve. Možemo tamo i odvedemo sve na sigurno. Kako planiraš da dođeš do tamo? Pa imam krila, zar ne? Inspirisano knjigom Kornelije Funke. Onda pametnice, gde počinjemo? Ćao. A ti si on, da. Penji se, jahaču zmaja. Ljudi su lažovi i varalice, oni su najgori. Ti nisi jahač zmaja. Jesu li to? Pantalone, da. Recite im ko ste. Volim golf i da jedem zmajeve. Ej, strasnoglavi, upravo sam video gore na brdu sočni zmaj. Osjećam glad za srebrnim zmajem. Brišemo odavde. Vidi nas obojica, ričemo. Mnogi su je tražili, ali niko nije pronašao ivicu neba. Sad nije vreme za grickalici i osvešenje. Pokušavam da budem mistična. Naš brak je bio ugovoren. Ti si više nego što misliš da jesi. Prati svoje srce, istina će ti doći. Spremni? Spremno. Pridružite se neverovatnim prijateljima u magičnoj potrazi. Hoćete da se igrate? Bila si tigar. Mislite su da drljali. Da, da. Jahač zmaja. Nego, šta sad, partneru? Još tabanja? Uskoro, distribucija Blic film i video.